I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i danas ćemo da igramo Bravo Stars. Imam nešto free, box, dobro, 19 kojnica, baby može, 4 i 10 barlija, dobro. Sa nama igra Stefan, evo sad, evo što on meni piše, daj da vidim. Znači vidite da, on je rosa. Aj sad, kakav džemljere? Duh. Ne želim. Želim tri. Ajmo Stefana. I onda... Ajmo na kutije, Stefane. Idi, idemo na centar. Dobar dječe. Šta ćemo sad sadrati? Što sam ja rekao? Sad ko će da pobedi. Aj sad da vidimo ko će da pobedi. Pozdrav za Stefana Majoruša, Marka Kopanju, Stefana Kopanju. Nemoguće. Nemoguće da ovako gubim. Koliko smo loši. I ako mi se prekine snimanje... Nemojte se ljutiti. Ne. Ubit će me ovo. Dobro. Ne. Ne, da ja idem. A daj ćeš ti. Ne. Lik sve sledba. Ajde, beži sa centra. Idem. Bam jedna, bam druga, bam treća. A bam moja. Drži. Kako zlate? Ovo nije moguće. Ne. Čekaj. Ovo nije moguće. Znači, ovo nije moguće. Dobro. Let's go! Let's do this! Thank you.
Ne. Ajde. Idemo bre, Stefane. Sad samo kampujemo.